raspravljali smo o tome više puta, dakle... Neki se slažemo, neki se ne slažu. Neki se slažu, neki se ne slažu, ali to parče zemljište je privatno vlasništvo. Nažalost. Pa opet da se privede na meni. Samo da dakle, ja sam lično nekoliko puta u ime grada želeo da mi to kupimo. Čovjek nije hteo da proda. Verovatno ga i vi i ja ne bi prodali kao fizička lica, jer je atraktivna lokacija. Tako je. Nekoliko godina smo mu, ne bih rekao odlagali i osporavali, nego vraćali na dopunu projektnu dokumentaciju, jer je tamo želeo da gradi neki objekat u svrsi prodaje i turizma. Dakle, dok nije napravio transparentan objekat, dok se Dom kulture nije složilo, dok nije ugrozio fasadu Doma kulture, nije dobio građevinsku dozvolu. Kada je sve što se tiče projekta usaglasio sa našim zahtevima, dobio je građevinsku dozvolu, jer sad je problem da to sagradi. Sad izgleda da nije u priparama da to sagradi i zaista to u centru grada stoji tako kako stoji. I dolazimo ponovo do pitanja da li možemo privatnom investitoru koji je ispoštovao svu proceduru da namećemo i kako. Zaista u ovom trenutku ne znam. Ali on je do sada sve naše zahteve, kažem, nekoliko godina je trajalo vraćanje, dopunjavanje, da li postoji saglasnost Doma kulture, da li ne postoji. I on je sve to ispoštovao. Čak je na jedno vreme nas bio ljut, kaže, vi me nekoliko godina onemogućavate da radim tamo nešto i da privedem namene i da prihodujem. I bio je na kraju krajeva i u pravu. Sad kad je dobio sve građevinske dozvole, sad ne može da sagradi objekat. Sad smo mi ljuti.